Subito? Da. E ai domo. E ai domo. Mi spavento, vedi? Angela? Браво! Ідемо. Сачі, ми на прожимо шмару перед Надіною школи. Тата, у нас музику. Може, понаймо. Ma neće to, za kratko neće da diraju, za dugo. Da, smije 10%. Ne čuje se dobro. Da, da. U pozadini. Tako da, za kratko ono 10 sekundi, ja mislim, da nije problem, a? Znači, sad ćemo da prođemo pored Nađine škole. I Nađa je super džak. Da. Sve petice ili desetke, kako se ovdje ocenuje? Ovdje na 20. 20? Da. Još to nisam čula. I za svaku grešku ti skinu poen. Da, pa koliko poena? Može da imaš? No, najviše 20, od 0 do 20. Čekaj, ali 20, ocena? Ocena 20. Može 0 od 20, 15 od 20, 9 od 20, 3 po 20, 20 od 20. Znači, ocena za neki predmet je 20, a ti možda dobiješ kao trojku, to je 3 od 20, je li tako to? Da. Znači, kad imaš jednu grešku, onda ti se smanji jedna ocena, obično tako. Pravi. Znači onda imaš 19, jel' tako? Da. Jao, pa to je stvarno prepuno. A u Srbiji da bi imao pet, možda imaš čak i pet greške. A ovdje pet greške je odmah 15-ica. I onda ti je manja ocena. I kako kažu na francuskom 15-ica? 15 od 20, 15 sur 20. Oh my god. Mnogo je teško. Jest, ali Nađa ima ekstra ocene. Ekstra, a ti? Ja, čula sam da ti imaš super ocene i da ćeš da studiraš nešto vrlo ozbiljno. Ekonomiju. Da volim ekonomiju, tako da ću to najverovatnije... A šta misliš možda promeniš? Ja mislim da si ti mnogo kreativna, a da je ekonomija je mnogo surova. Pa volim jedno i drugo, ali ću da vidim za sad. To je za sada trenutno. Ekonomija mi je za sada, ali možda, ko zna. Da. Možda odeš... Da ga upozoriš te da budeš glumica. Možda, to bih hvala. Ana, evo vidiš. Tako da ekonomija je ono više za ove koje nisu kreativni. Da. Jel tako? Jeste. Ali mislim super fakultet, možda radiš bilo gde sa tim i težak naravno. Međutim, sa onim što sad radiš... Moguće. Da bi bila dobra ideja. Dobra ideja. A ti, Nađa, da li ćeš ti da postaneš glumica? Neću, ja sam za prava. Prava. Znači ti ćeš da nam sudiš. Tako je. Pravda. Pravda. Da. A šta misliš, to je sad trenutno ili možda promeniš jednog dana? Nikad se ne zna, ali sad je to u toku. Pijana je tamo Nađina škola, evo baš upravo. Evo sad. S lijeve strane izgleda kao neki dvorac. Kao dvorac, ovo tamo? Da. Oh my god, pa ovo je neka škola, stvarno elitna škola, je li tako? Da, pa jedna od najboljih. Najboljih. Sad ćemo da priđemo bolje. Ovo je najbolje, otprilike jedna od najboljih škola. Pa vi se ovdje jako dobro obrazujete. Tako je, da. I šta možeš još da nam kažeš o toj školi, koliko dugo traje? Pa koliko je stara? Preko 250 godina. Ne, koliko je školovanje traje? A, 3 godine. 3 godine. Je li to kao srednja škola? Da. Da, to je srednja škola. Znači, osnovna škola koliko traje ovdje? 4 godine. A, osnovna škola je podeljena na dve škole u stvari. Kao manja škola koja traje 5 godina, znači broji se i predškolsko i onda ide drugi deo osnovne škole, znači od 5. do 8. razreda što se ovdje zove koleđ i to traje 4 godine. I evo dok ti pričaš ja da pokažem školu, samo ti nastavi. A onda srednja škola traje 3 godine i onda se ide ili na više škole ili na fakultet ili na kao pripremanje za višu školu, s time što je ovdje viša škola isto kao fakultet i jako je dobro. To su kao one velike škole. Da, da, da. I traje 2 godine ili više? E, da, to zavisi već od onoga što... Može da traje 3, 5, 8, najviše je 8. Da li ste vi srećni u Parizu? Jesu. Jesmo. Volimo, baš smo se lijepo združili, imamo puno društva u školi, tako da...
Volimo i srećne smo. Baš smo se dobro uklopile. Ja sam se u stvari, moram da kažem, dosta bolje uklopila ove godine u školu i društvo nego prošle. Ali sve je super i prošle godine je bilo super, sad je još bolje, tako da je ekstra. Dobro, a kažete mi, francuski to već vam je super. Da, nema problema. Vladale. Bilo je teško, to znamo, početku, pričale ste. Yes. Slušali smo u vašim YouTube videoima da je bilo stvarno teško i jeste teško svima koji dođu u drugu državu, je li tako? Da, naravno. Dobro, da li vam nedostaje Srbija? Naravno. Uvek. Prijatelji, porodica, sve nedostaje. Da, da li, šta najviše volite da jedete? Ja volim one račiće. U kineskim restoranima. To se ovdje zove krevet. Da, pošto volimo puno da idemo u kineski restoran, ja isto volim tamo da jedem meso u karameli koje je prelepo i također sushi. Volim sushi. Maja voli sushi, a ja ne volim sushi, ali... Nije, ne volim sushi. Da, Maja voli sushi, ali volimo, to se na engleskom kaže prawns. E sada, te rakove, rakovi, da. Mi ih volimo jako. Nekad ih spremamo u kući. E sada, kada biste otišle na neko pusto ostrvo, da. I šta biste ponele, svaka od vas, šta bi ponele sa sobom kao najvažniju stvar što vam je tamo, Anđelu. Bez čega ne biste mogle? Anđelu. Anđelu. Evo, pa onda bih ja nađem. Dobro. Bilo bi nam mnogo bolje i zanimljivije kad bismo bile da. Dve i bolje bismo se snašle. Dobro, a šta biste ponele sa sobom ako biste morale, ok, ajde dve, šta biste ponele sa sobom? Šta bismo ponele? Znači još jednu stvar? Još jednu stvar, pa samo. Ja bih ponela... Ne osobu, nego stvar. Bez koje ne biste mogle. Da li kaže mamu i tatu? Ne. Pa ja bih telefon. Da pozovem nekog da me spavim. Pa nemaš Anđela na pustom ostrovu, nemaš... Onda neku lijepu knjigu da mi ne bude dosadno. A ti je... Ja nađe... bih fotoaparat. Tačno, tu sam htjela da kažem! Tu sam htjela da kažem! Čekam Anđelu da kaže da telefon, ok, ali da snimaš klipove, ali tako? Da, šta se dešava na pustom ostrvu, na kraju bilo bi zabeleženo, ali tako? Da, tako. To sam mislila. Nije mi pala ta ideja na pamet. Da. Koliko vama znači YouTube? Mnogo. To stvarno je postalo ne naše... Ne trebam da se postavlja to pitanje, mislim. Da nam ne znači ne bismo se toliko trudili da snimamo što bolje i što lepše možemo i što više. Tako da nam znači puno i da i volimo da snimamo. I imate veliku publiku. Jeste, također velike, pa mnogo volimo svoju publiku i publika nam također mnogo znači. I da, i oni vole vas. Svi su pisali mi, Luna kaže da ih volimo, pozdravi. Videla sam ja par komentara, tako da pozdrav za sve vas. Ja sam im rekla, pišite ispod videa, oni će da čitaju i vidjet će da ih vi volite. I da, tako da znam da ste čitali. Čitali smo komentari, hvala svima puno, pozdrav za sve vas puno koji nas volite, koji volite Lunu. I lajkujte ovaj video. I pozdrav za sve vas, volimo i mi vas. Dobro, imam jedno pitanje, koja vam je omiljena boja? Omiljena boja? Crna. Meni je roze. Roze. Volim. Da, ja volim roze. Ja volim i crno do duše. Roze, pogledajte kako se one lepo slažu na YouTube kanalu. A u stvari roze i crna boja se mnogo lepo slažu. Da. To je najbolja kombinacija ako i za garderobu i uopšte. Da li se često svađate? Pa normalno da se sve sestre ili sva... Bilo da je brat i brat, sestra, sestra, brat i sestra. Svi se uvijek svađaju, ali dobro, to su neke ovako bez veze svađice, tako da to uopšte nije... Ništa. Ozbiljno. Obično, da. I ozbiljno. Uvijek se, kad god se posvađamo, brzo se pomiremo, zaboravimo, tako da nikad to nije bilo ništa strašno. Ali vi se mnogo i volite, to se vidi. Naravno. Stvarno. Šećeri se vole mnogo. Veliki pozdrav za sve. Veliki pozdrav iz Pariza. Od Anđele. Od Nađe. Od Anđele i Nađe. I Lune. I Valentine. Evo tu su prelepe slatke Anđela i Nađa, pišite ispod videa, postavljajte pitanja. Baš nam je drago da smo se upoznali i pitajte na šta god želite. Eto. Poljubac. Ćao. Ćao.